fie legă. Măcar doc ne doge buc. Vica! Vica! Vica, vrei! Vica, nu vrei! Vica! Panka, ubio s tebo! Pobegao tamo ranjeni, stići. Ti si pronašao nas dvoje. Ja sam ležao sa povredom na glavi. Kao, ja sam pao, povredio sam se. Šta ako nisam? Šta ako sam je... Poznajem te bolje nego bilo ko. To nije bio on. Sparkli našli najprodavanije vino. To vidi za njom. Ja sam sad glavni enolog i nema vremena time se bavim. Kako možeš to da mi kažeš? Pa znaš da ne znam gde. To je za vino. Stelu ćemo proizvoditi dalje. To Sparkli, to ćemo popiti, to što ima. Zatvorit ćemo, a ja ću napraviti novo, crveno vino. Ti možeš da sazoveš upravni odbor. Se požališ malo tvojoj drugarici Danici. Da, Jelena, odrasti već jednom. Ni ja više ne mogu da slušam tu priču. Stalno vrtiš sve jedno isto i to ono što uglavnom nema veze sa poslom. Sve ima veze sa tobom. Sve tebe neko dira. Sve neko nije fair prema tebe. Ne mogu to više da slušam. Ostalom, što misliš da ću da padnem na tu tvoju rečenicu? Ti si moja drugarica. I da odbijem 50.000 evra od Anje da mi plaća svakog meseca. Pa tvoja čerka meni to i plaća, zato što si ti neupotrebljiv. Imam ja da se razvedem. Hoćeš da potpišiš te papire pa da idem? Ovo hoćeš da potpišem, jel? Pa danas neću sigurno da potpišem, ali to mi ne odgovara. Zbog nekih poslova koje trenutno, da ti ne objašnjavam sad. I hoću malo da te mučim. Vuče, mnogo si loš čovek. Znači, neće. Da ne pada jedna pa. Čak neko je damo vinograd, neće. Ko to je dao vinograd? Šta je ti? Vuče, hoću da živimo više mirno, veruj više. Da je damo vinograd zato što je ona besna, šta je ti? Pa ja bi bila besna, isto. Ti znaš da smo se ugovorom obavezali da ćemo da pravimo Teodoru još par godina? Pa i hoćemo. Kako ako je damo vinograd? Jeste video naša burad? Nijesam, a hrastov burad jesam. Pa nije običan hrast. Nedaleko odavde raste taj hrast od koga mi pravimo burić. Ko te poslao? Jel' Tamaš? Tata. Tata. Ko ti je tata? Žuti. Tvoj otac i ja smo bili... Jako dobar prijatelj. Evo! Šta je Vedera? Zove brzo Vedera.
za gledanje, ali jedne oči bajne uspele su da me vrate u te neke stare dane i u neke divne sate. Tamburaši ne štete žice, čemu tajna od ljubavi veća, istinu nam kažite u lice, čeka li nas tuga i sreća. Dođi. Vidi, imam nešto za tebe. Šta je ovo? Kolica. Aha. A ako je K jednako G? Kolica. Golica, golica, golica. Ko to kaže da nije golica? Ko to kaže? A? Ko kaže da nije golica? Ko? Da vidimo. Ide buba Mara, nema gde da spava, našla krevetić. Gile, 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 gile. Kad mislite vas dvoje na spavanje? Evo, sad ćemo, mama, za 5 minuta. Za 5 minuta? Da. Dobro, počinjem da brojim sad. 1, 2. Hoćemo da vidimo, mama. 4. Ne, ne, ja nisam golicio. Da li je mama golicio? Da li je mama golicio? A Vera, Vera, golicio? Vera, Vera, Vera. Ma daj tog šećerka. Daj ovo. A tata je golicio tamo? On je tata golicio. Šta je ovo? Bibip. Bibip. A tata? Bibip. Bibip. What do you mean? Što me nisi probudila? A sve okej? Ma jest, jest, jest. Jest. Gledam te sad dok spavaš i nekako mi sve čudno. Pa da treba da se naviknem, ne znam. Šta god da je, proći ćemo kroz to zajedno. Obećam ti. Mm.
Dobro je to. Slušaj. Ovo me nikome ne reči. Je li jasno? Možda nije ni mesto, ani vreme za ovu priču, ali bolje da se ispriča sad, nego da posle imamo neke probleme. Što se tiče Nenadove smrti, to je smrti oca Ilariona, sve smo mi to lepo prikačili Paun u okviru njegove optužnice. Prvo zato što je to bilo najjednostavnije, a drugo zato što smo se tako dogovorili. Sahranu nismo mogli zvanično da upriličimo iz poznatih ili okolnosti, a i zbog toga što se on u knjizi mrtvih već vodio kao umro, jel? Plašili smo se i da se ova bratija iz manastira tu nešto ne raspituje. Sve vam ovo pričam zato što ovo ne sme nikada, nigde da izađe iz ovog našeg kruga. Je li vam to jasno? Dobro je, barem nije sve izgorelo. Ostao nam je ovaj ovde deo. To je manji deo. Znam da je manji, Veljko. Ovome će da treba barem 3 godine da se oporavi. I to ako krenemo odmah da preoravamo. Pa šta čekamo onda? Kako si? Fantastično. Prošla je Vera i gore stvari od toga. Znam ja to, to je fantastično. Pa šta me pitaš, šta hoćeš da ti kažeš? Da mi kažeš kako si, stvarno. Drugi put sahranjujem istog muža, kako mogu budem? Pa kako? Priznaj. Pusti me, molim te, stvarno, ne možeš ništa da mi pomogaš. Pusti me. Ljudi, da vam kažem, ako je nešto dobro u ovoj celoj situaciji, to što smo se rešili, Paun. Kao da sam sve suze isplakala kad je on u pitanju. Ništa ne osjećam. Eto, ništa. Ma ni tad nije bio vredan tvojih suza. Otac mu ostavio najveći vinograd, razrađen posao. Sve u propasti. Tebi još ostavio dugove. Sam ja dugo toliko palom. Boga mi bi ja izmislio sobstvenu smrt i otišao u manastir. On je te dugove ostavio njoj, samoj, sa decom. Evo, tu ti sve. Sve sama zaradila, vratila Paunu. Mora još i vinograda spaliti.
Dobro, to razumem. Zoran ga je podsjetio na Teodoru i onda to nekako mogu da razumem. Aha, bolesnik. Evo tako, ne te. Da, obično to tako biva. Iz ekstrema u ekstrem. Iz patološke zaljubljenosti u rođenu sestru, ljubomore koja vodi do ubistva i na kraju do crkve i do Boga. Dobro, molim te, ja, on je otac moje dece, našao mi se kad mi je bilo najpotrebnije, hoću tako da ga pamtim, a i prestanite više, stvarno. Dobro, dobro, nema problema. Ćao, mamice. Prvo, izvini. Stvarno izvini što sam otišla bez pozdrava i što sam uopšte otišla, ali morala sam. Čitav ovaj period kad sam se vratila iz Francuske do sad mi je bio prenaporan i pun tenzije u svakom smislu. Tako da mislim da je ovako bolje za sve. Pre svega za mene. Molim te, nemoj da se ljutiš. I znam da izgleda kao da sam pobegla. Mislim, izgleda i pobegla sam, ali da sam ostala, mislim da bi stvarno pukla. Znam da je sada mnogo stvari palo na tebe. Ali ja sam sigurna da ćeš se ti snaći, a ja sam uvek tu za tebe šta god da ti treba. Ljubim te i volim te i čujemo se. Šta je bilo? Šta ulaziš ti kod mene bez kucanja? Čula sam da je nešto lupilo. Što ti nisi u kancelariji? A šta si ti ovde? Vratila sam se svoje kući, na svoje radno mesto. Ajde, ustani. No, ne mogu. Ajde, ajde, moraš da mi potpišeš fakture, hitno, ističe nam rok. Potpiši ti mesto mene, slobodno. Šta je tebi? A ništa. Jelena, u kancelariji te čekaju fakture koje moraš da potpišeš i pređeš do kraja dana. A imaš i sastanak sa distributerom. S kim? Čekate tamo. Briefing. A mogla bi da se istuširaš i da se dovedeš u red. Nije na šta naličiš. E, mogla bi ti na taj sastanak mesto mene. Rekla sam ti šta sam imala. Jeli, Vuče? To je baš čudno da je tvoj brat došao na odvikavanje. Baš u taj isti manastir gdje je bio Nena. Amir. Kakve smo sreće, to uopšte nije slučajnost, nego normalna stvar. Jel? Niste vi ni tako loše sreće, to stalno kopanje po prošlosti. To nije dobro, to vodi u nesreću. Dobro, sad je bar rešena stvar. Sad konačno možemo se bavimo onim što smo hteli. Iz minusa, ali bar je čista stvar. Evo, slavimo nešto. Nije Keva i ne slavimo ništa. A gde je mama? Otišla s Ružom na salaš. Da vide malo s preduzimačima, sve dogovore oko restorana. Što ima mama ide kad se Ruža sve dogovara? Nije to više Radulovo. Nema više Radulovo. Sad je to samo tetkino i mamino. Šta će od toga biti, to zavisi samo od njih dve. A jeste Radule bio govnar? Znaš šta sam mislio? Ti i ja odemo noću, da mu srušimo neku ciglicu. Ono, ko u zidanju skadra. Šta se primaš? A boli mu iskreno samo da je mama srećna.
E, s tim se slažem. Si javljala Anja? Jeste, zvala me da mi kaže da je više ne zove. Putuje žena po svetu, traži se. A kad se Nemanja vraća s mora? Ma ne znam, Nemanja je tamo kod drugara, što se mene tiče, nek ostane što duže. Vidi još Marka da pošaljemo negde i sami smo. Yeah. Što? I znaš da nemamo više nikakve obaveze prema Francuzima? Pa postoji klauzula u ugovoru koja kaže da u slučaju više sile ugovor se otkazuje. Mislim, moramo da kažemo tačno šta se dogodilo. Čekaj, šta ćemo sa troškovima? Pa, deo troškova pokriva osiguranje. Sad, vinograd ne možemo da vratimo. On pripada vinariji Tomović. A znači, tvoja vinarija Tomović uzima moju vinariju? To više nije moja vinarija. Znači, tvoja bivša vinarija uzima našu vinariju. Dobro, to znači da ja nemam više nikakve obaveze prema vinariji Tomović. Znači, nema zarade, ali nema ni dugova. I mogu sama da pravim Teodoru. Pravimo. Dobro, možemo sami da pravimo Teodoru. Tako je. Slobodni smo. Vidiš kako se sve vraća na početak? Tako je trebalo da bude. Razumeš odmah. Ajde, u to ime. Slobodni. Živjeli. Jelena? Jesi morala baš sad? Če potpišete razvod? Pa nego šta će? Hoću napravim novo vino. Znaš, skoro sam pročitao jednu jako interesantnu stvar. Slovenci su nešto napravili. To je vino netaknuto svetlo. To zahteva specifičan proces proizvodnje. Grožđe se bere noću, kad nema mesečine, vino se čuva u mraku. Toči se u neprozirne flaše. Koja vrsta? Crno. Crveno? Tako je, crno. Čelo, to ja znam da nikad nismo imali dobro crno vino. Puto mi jeste izazov. Prokupac je autoktona sorta, ovde još od srednjeg veka. Hoći sa mnom do vinograda da vidimo kako nam izgleda grožđe. Čali, znam kako izgleda grožđe. Ne mogu, moram s Davidom u Novi Sad da gledam stanove. Samo napred. Ti si od septembra svoj čovek. Da sam se ja pitao, to bi mnogo ranije bio. Ja ne mogu više samo da znam. Ajde još jedan. Ja, zamisli, stavimo sad rančeve na leđa i idemo gde nas put ponese. Ajde, zdravo. Pa ja sam tako i došao sa Zoranom, ranas na leđima i... Pa da bi mi bolje bilo sad da stopiram s tobom, stao bi mi neko sigurno. Ojde. E, ajde, ćemo da doručkamo nešto. Nije mi baš dojela, Mika. Si ti bila do vinograda? Si ti videla ono? Videla sam. I Vuk mi je rekao da mi ništa Francuzima ne dugujemo, nikakvu odštetu. Živjeli smo pre Francuza, živjet ćemo i poslije njih. Šta pričaš, bre, Vera? Ovo je prilika koja se dešava jednom u životu i to ako imaš sreće. Ti sad hoćeš sve da vratimo na staro. Veliko sam ja lud. Pa jeste prilika, Vera. I ne samo za vas, nego za celo selo. Kupili ste mnogo zemlje, mnogo ljudi ste zaposlili. Svi su se podigli, nekako živnuli nešto. Je krenulo da se dešava. Ja ne znam što vi mene podsjećate da je vinograd izgore. Ali kako je tako je, Marko? Kako je tako je? Upravo je, Anja. Treba da se putuje. Ne znam, nisam pametan.
treba. I šta ćemo sad? Počni s obnovom zemljišta, šta drugo? A treba uspori na ovo turo da se proba. Znaš kada smo presuli vino u Burića? Vera i napominje. A šta ćemo ako ne valja? A što ne bi valjalo? Ma ne kažem ništa, samo da se uključi više i ona i Vuk. A mogu bi ti da pričaš sa njima, pa nisi više mali. Jesi ih video ti, Veljko? Da ti oni deluju kao neko s kim može da se priča? Ne znam da li može, ali znam da treba. Nismo mi bez razloga pravili belo vino sve ove godine. I kako sad odjednom crveno? Pa nije imao ko da ga pravi. Nije. Bio si ti? Nisam to bio ja, Sveto. To je bio neko drugi. Dobro, Zoki, ajde i da prođe ova ideja za prokupac. A kakva te sad noćna berba spopala? Pa odakle nama oprema za sve to? Kakve naočare za noćnu berbu? Gde to da nabavi? Idi malo na internet. Sve to. Aman malo da se informišeš. Nemoj, Zoki. Dok si ti bio tamo, ja nisam mogao da se sporazumem s ovim omladincima. A sad kad si se vratio, ja vidim da si ti postao isti kao i oni. Dobar dan. Dobar dan. Treba mi mala pomoć. Kažete. Vi sigurno znate gde je kuća porodice Tomović. Ovo je kuća porodice Tomović. A ne, mislio sam na novu, na vinariju. Jelena Tomović je moja prijateljica. Direktorka je na sastanku. Jeste li zaposleni u vinariju? Da je pozovem? Ne, ne, ne treba, hvala. Nego samo da mi objasnite gde je, da znam za drugi put. Samo pravo niz put, nastavite dole. Dole, a? Hvala vam puno. Pozi. Prijatno. I Sveto. Poznat tebi ovaj tip? Prvi put ga vidim. No ja, ko da sam ga negde video, ali ne mogu da se setim. Gde je? Sigurno nećete ništa sa jelom. Ne, hvala. Zvaću vas kad bude trebalo. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam zakasnila. Nema problema, bitno je da smo se našli. Tako je, ja sam Jelena. Đorđe, drago. Reci mi, Đorđe, šta piješ? Naručio sam već. Aha. Sa vas standardno, gospođo Tomović, gin tonik. Je standardno posle pet? Naravno, gospođo Tomović. Ceđenu. Sad ćeš da ispadnem alkoholičak. Taman posla, pa nikad to ne bih pomislio. Đorđe, ja tebi sve vremena ti. Jel ti to u redu? Okej. Okay. E, samo da mi pomogneš, molim te, da mi kažeš šta je tema ovog našeg sastanka, pošto ja nisam imala vremena da pročitam taj briefing od jutra. Nema problema. Mene u suštini zanima da li će se i u kom formatu naša saradnja nastaviti i da li nam vinarija Tomović priprema neko novo vino ove sezone. Izvini, molim te, samo sekund nešto još moram da obavim. Vraćam se za pet, pa sve lepo pričamo. Ej, Danice! Pa sedi, molim te, došla sam samo da ti kažem da... Ti peraš sudan? Zine, ti kažem. Treba da pričam. Ne možeš onako da razgovara s majkom. Dobro, ne možete ni vi da budete takvi. Nema dugova, nema problema. Pa šta mene briga što nema dugova i nema problema? Nema ni posla, nema ni vinograda. Kad budeš shvatio da nije sve u poslu, bit će ti lakše. Meni ovo nije samo posao. Ja sam zbog ovoga žrtvovao fakultet. Meni je ovo život.
Šta misliš, šta je sve Vera žrtvovala? Pa znam, zato mi nije jasno. Situacija je sledeća. Desilo se šta se desilo, na to nismo mogli da utičemo. E sad, moramo da idemo dalje. Razumiš? Što se vinograda tiče, to je gotova stvar. Znam za još jedan vinograd Bagrine. Iza Ćosićevo, možda si ga video. Što nije kupljen do sad? Pa nije nam trebao. A što mi Vera nije rekla za njega? Zato što to pripada Radetu Bačeviću, a postoji neki prastari sukob između Bačevića i Smiljanića, koji nemam pojma ni kad se desio, ni zbog čega je. Zato nismo se ni obratili tom čoveku. Hoću ja da idem da pričam sa njim. Ne može. Prvo razgovara s Verom. Što da pričam s njom, kad znaš šta će da mi kaže? Dobro, idi pričaj s njim. A, slušaj, dobro, slušaj. Samo se raspitaj da li je na prodaju. Nemoj ništa da govaraš. Jeste se dogovorili? Dobro. Što tako razgovaraš sa mnom? Ti nešto ljute na mene? Ti mene zajebaš. Ja samo pokušavam da shvatim šta ti je. Šta mi je? Što te nema na poslu? Što se ti ne javljaš nikome? Anja nije tu, Vuka ne zanima ništa osim one njegove seljančure. Jesi ti htela šer u kompaniji? Jesi htela? Jesi se dogovarala sa Anjom iza mojih leđa da budeš direktorka ili šta već? Pa gde si sad onda? Sačekaj polako, od kada tebe zanima posao? Ma nemoj da mi skrećeš teme. Halo bre, nemoj da se dereš ovdje, nemoj da me vređaš pred drugim ljudima. Okej, upravo si, izvini, nisam se javljala. Ali objasnit ću ti, ili više ovog čoveka... Ma ne mogu slušam te priče, bre više. Ne, to uopšte nisu te priče, želim sve lepo da sedemo, da se izrazgovaramo, da ti objasnim, da se ispričamo. Šta imam da pričam s tobom posle svega? Jelena, ja tebe odlično poznajem. Besna si i umorna, nisi dobra. Ali ovo nije način. Nije ovo način. Treba lepo da se izrazgovaramo. Ja sam za. Ako želiš, pozovi me, ja ću doći. Bićeš ti dobro. E, Lina, pa nisi morala da dolaziš ako imaš posla. Ma kakav posao? Nemam nikakav posao, nego... Jeli, gde će ovde da bude kuhinja, a? Ne znam, iskreno ti kažem, ništa mi nije jasno. Da. Ajde, tamo neki planovi, ajde da vidimo šta je. Ja sam htela isto da upoznam tog preduzimača. Ma ne znam ga ni ja. Radule ga je angažovao još pre. E, sad mi definitivno ništa nije jasno. Pa ni meni. Je li, Linče, kako je Ivan? Je li našao stan? Ide danas u Novi Sad sa Davidom. Znam. Ja, Ružo, koliko si mu pomogla. Ma, ajde, Lina, molim te, pa porodica sam. Pa zašto je kad bi on upisao mašinstvo da mu ti nisi pomogla? Evo, molim. Da nije dolazio kod tebe na pripremi, ja stvarno ne znam šta bi bilo sa prijem. A sve jedno šta je upisao, važno da je nešto upisao i da smo završili sve vezano za Kristinu. E, pa nisam baš sigurna da smo sve završili. Jel? Dobar dan, moje dame. Dobar dan. Kistrukom se i pođe. Kistrukom. Ja sam Šandor. Meni je Radule rekao da vas slušam sve što kažete. Pa za početak da ne persiram. Dogovorili smo se. A šta je ovo? Ah, kolači. Jel je moguće da su krteši? Da. Izvolite. Njih mi je još baka pravila davno. Jel mogu da probam? Kako da ne, izvolite. Slušajte se. Hmm? Ružo, posluži se. Pa ja ću kasnije. Dobro. Bravo. Hvala. Sigurno nećeš da se zaljubiš u mene.
Ja sigurno neću. Nemoj ni ti. Nemoj da brineš. Si pričala sa stricom? Ubio bi me da mu kažem. Za šta? Za nas. Lepo te pitam, bre. Rekao je da možeš da dođeš na razgovor. Kako ti je delovao? Iskreno, nije bio oduševljen što pričam sa jednim Smiljanićem. Ali zato sam mu rekla da smo zajedno. Šta si mu rekla? Što si smešan kad se iznerviraš. Pa to je Kaća, stvarno mi to sad ne treba, ono, mislim, nakon cijela ove situacije, sad mi još to sad fali. Marko, opusti se. Veruj mi da je bolje ovako. Jer da sam im rekla da si samo drugar, bolalo bi ga uvo. Ne bi te slušao. Ajde da ti verujem. Ali jesi drugar, nemoj da zaboraviš. Tako, a? Volio bi da imam više drugarica kao što si ti. Pa lako, bre. Mi smo samo drugari. Izvolite, izvolite. Je, znaš da su ovi Ruža ili Zoran? Ruža ne, a Zoran je dole u podrumu. Hvala Sveto, ti si ovde jedini pouzdan. E, direktorka! Da? Tražio vas je danas neki čovek. Rekao je da vam je prijatelj. Nismo pitali za ime. Vozi neki veliki crni džip. Pa. O, evo nam je direktorka, probudila se. Da kažeš svoj direktorki šta je ovo? Pa to vam je mašina za zalamanje, nju koristimo za skidanje lišća sada. Ma ne, interesuje me zašto služi ta mašina. Interesuje me zašto je ovaj papir opet na mom stolu, pošto sam već potpisala jedan ovakav. I nemoj to vi, nema potrebe. Dobro, izvinite. A mislim da su poručene dvije mašine. Jedna za vinariju Smiljanić, druga za nas. Ali s obzirom kakva je situacija dole posle požara, mislim da im neće biti potrebna. Kog požara? A vi ne znate? Ne, šta? Pa kao direktorka bi trebalo da budete obavešteni o dešavanjima unutar firme, to pod jedan. A pod dva, vinograd je izgoreo. Nema ga više. Kaput. Ćao. Spaljen, bukvalno? Pa prvo je zapaljen, a onda je izgoreo. Tim redom. Al' bukvalno. Dobro, da li ste normalni svi vi kolektivno? Šta je bilo? Zašto mi nisi rekla da izgora Verin vinograd? Šalješ me da potpisujem neke budalaštine, da sasamčim sa budalama. Glavnu stvar za firmu ti kriješ od mene. Pa dobro, rekla bih ti svakako. Da, svi bi mi svi sve rekli, samo mi niko ništa ne govori. I svi radite sve kako vi hoćete, a onda meni serete da ja nisam dovoljno uključena. Pa i nisi! Nisi ni mogla da znaš kad si prespavala sve do danas. Svi mi pričamo o tome, sve vreme. Šta znači to konkretno za firmu? Skoro pa ništa. Ako propadne ugovor sa Francuzima, automatski propada ugovor Tomović-Smiljanić. Osiguranje pokriva inicijalna ulaganja, tako da je to to. Krećemo od nulte tačke, idemo dalje. Kako je bilo na sastanku? Stvarno misliš da je to sad bitno? Realno? Poslužite se, deca. Ajde, slobodno. Slobodno, poslužite se.
Vidi ga što se postideo. Nisam, nego ne mogu ništa, stvarno. Hvala vam. Zete, pa nemoj da se stidiš toliko. Ajde polako sa Zetom, nemoj da priteruješ. Kako? Ne želim da sudujem narednih 10 godina, okej? Okay? Pitaću te za 10 godina. Pitaj, slobodno. Nemojte vi na mene da se ljutite, deco. Nekad se tako radilo. Sve se radilo drugačije. I bilo je manje komplikovano. Ranije su se ljudi uzimali, ranije dobijali decu. Zato mi idemo polako. Tako je, korak po korak. Je li to mali Smiljanić? Dobar dan. Čujem, hoću da razgovaraš sa mnom. Gazda! A? Dođi da vidiš ovo. Otkud ovo? Tu sam našao. Vi ste videli šta se desilo sa našim vinogradom. Ja neću da vas lažem. Vaša zemlja nam je jedina nada trenutno. Platili bismo pošteno, to vam garantujem. A što se tiče sukoba između naših porodica, ja nikada ništa nisam zamerao bilo komu od Baćevića. A ni moja majka, ni moj brat. Vidim, ali... Što se mene tiče, ceo taj sukob je jedna velika glupost. Tako da s tim nemamo problem. A što se Kaće tiče, tu je malo pipavije. Ti znaš da Zorka i ja nemamo dece i da nam ona dođe ko jedina. Razumeš? A to znači da u buduće jednu ružnu reč o tebi neću da čujem. Jasno? Naravno, Čikarade. To se podrazumeva. To volim da čujem. Ćemo popijemo pa jedan, a? Da to znači da biste nam prodali zemlju? Pa kako ne bih. A ja sam vas čekao kad ste kupovali, kad ste uzimali zemlju od Ćosića i od ostalih. Čudio sam se da me niko ništa ne pita. Samo... A sad ste zakasnili. Evo, ja sam juče prodao svu zemlju. Kome ste prodali? Dobro, Marko, možeš ti jednom da me poslušaš i da ne radiš sve na svoju ruku? Samo je pitao. A šta sad, vas dvojica krijete nešto od mene? Da. Ti shvataš da si me ostavila u paklu. Ja sam sebi dala za pravo da te kritikujem zato što te volim. Šta je bilo sa scenografijom, sa pozorištem, sa dizajnom interijera? Pa ti treba da radiš neke stvari u kojima si dobra, da uživaš u životu. Pričam što si stvarno dobro. Kurce, a ko će da vodi vinariju? Jesi ti svesna da se ovo više ne tiče samo nas? Ovo je sad stvar za celo selo. Znaš li bre koliko smo ljudi zaposlili od kada je krenuo posao i šta sad? Svima treba da kažemo gotovo, vratite se u bedu iz koje ste došli. Meni se čini kao da si ti srećan što je sve propalo. Kao miris
sebe zagledan, ali jedne oči bajne uspele su da me vrate u te neke stare dane i u neke divne sate. Tamburaši, ne štedite žice, čemu tajna od ljubavi veća, istinu nam kažite u lice, čeka li nas tuga ili sreća. Tamburaši, ne štedite žice, čemu tajna od ljubavi veća, istinu nam kažite u lice, čeka li nas tuga i sreća. Leti vreme, traju snovi, šapni dušo, reci pesmo, dok nam život greške lovi. Koliko smo to što jesmo, vetar nosi nežne reči, tako slične zagrljaju, kojima se seta leči, koje novu snagu daju. Violino, pesma ne se toči, čemu tajna od ljubavi veća, istinu nam kažite u oči, čeka li nas tuga ili sreća. Violino, pesma nek se toči, čemu tajna od ljubavi veća, istinu nam kažite u oči, čeka li nas tuga ili sreća?